Velika radost ovde u manastiru u Petini i zaista teško mi je da opišem radost i da je prenesemo kolega Dragiša Ilić, igumanija Kirjakija i ja zajedno timski, saborno, svima vama, ali verujem da ljubavi ne može niko odoleti, naravno ljubavi Božoj. Igumanijo, srećna vam slava i vaš imendan i hvala na gostoprimstvu. Hvala, hvala vama što ste došli i uvek ste dobrodošli. Hvala vam puno i zbog onih koji možda nisu nikada posjetili ovu divnu crkvu, odnosno manastirski kompleks koji je u izgradnji kao što vidimo, i zbog onih koji dolaze i vole da dođu, zbog svih nas, ja vas molim da date ličnu kartu manastira i da kažete šta je najvažnije danas na liturgiji bilo, kako ste ugostili sve nas. Pa evo ovako, mi smo prvi novoosnovani manastir u eparhiji Kruševačkoj, da se osvrnemo na tu našu kratku istoriju postojanja. Tu smo se naselili od 2012. godine i nadam se, hvala Bogu, da ćemo se umnožavati i da ćemo napredovati. Počeli smo da sa izgradnjom, trudimo se da se širimo, eto, u planu su tu zvonik i palionica sveće, prodavnica i još neki pomoćni objekti. A ono što nam je danas bilo najvažnije, pored zajedničkog sabranja, slave, rezanja kolača, mog imendana, gostiju naših uglednih koji su došli, otaca i matera svetih prepodobnih, bilo je desila se dodela blagodarnica, gramata. A zašto? Evo, konačno smo uspeli da posle toliko godina dobijemo asfaltni prilaz manastiru. Sa gornje strane, s donje smo imali, s gornje nismo. Gde već je život postao onako malo otežan. Ne malo nego mnogo, mogu slobodno da kažem da smo već, onako što se kaže, bili upitni za opstanak, jer tamo gde nemate puta nema dotoka ogreva, nema dotoka ostalih potrepština za manastir. Obratili smo se našem gradu Kruševcu i opštini, koje su nesebično zaista izašli u susret. Mi smo se skromno obratili samo za možda eventualno neku minimalnu sanaciju. Nismo očekivali asfalt, ali dobili smo sve. I evo, ja se zato sad ovako javno zahvaljujem gradu Kruševcu, našoj gradonačelnici Jasmini Parulović, gospodinu Anđeliću, načelniku Rasinskog okruga, Vesni Anđelić, načelnici gradske uprave i glavnom inspektoru komunalnom Laciću, koji su nam zaista onako pričinili to zadovoljstvo i održali obećanje dato da će biti put do 18. jula asfaltiran, što je danas toliko retko. Prvo, reč data je retka, a drugo, ja sam morala danas na liturgiji da se zahvalim kao starešina manastira, ali kao čovek, jer sam bila dirnuta tolikom skromnošću i spremnošću da se pomogne svetinji. Jer kad smo se obratili, nije bilo potrebno više od 5 minuta da dobijemo potvrdan odgovor, uradit ćemo sve što je moguće. I zaista jesu. Tako da blagodarimo od srca. Eto, ne znam šta bi više rekla, zaista. Mnogo su doprinjeli za naš opstanak i za naš razvoj, inače bez puta nema ništa. Hvala vam što ste to podelili sa nama, ali rekla bih da je to sasvim prirodno, zato što je svaka crkva, osim što je dom Božji, zapravo narodna crkva o kojoj brinu sveti ljudi koji su se opredelili za život poput vašeg. Tako da i mi zahvaljujemo onima koji brinu o našoj lokalnoj samoupravi, o našoj Srbiji, uopšte o gradu Kruševcu, zato što nam je onda lakše da pratimo put i budemo na putu Svetoga Save i govorimo, što je bila prva i uvek jeste tema naše Svetosavske bašte, simfonija crkve i države, da to ne bude samo želja i utopija, nego da tako i živimo ako Bog da. Pa eto, u tom kontekstu da malo prenesete utiske sa današnje slave, velika je radost bila, a dobro je sve što ste iznali i na trpezu ljubavi, a najbitnije je to sabranje. Jeste, tako je. Eto, Gospod Bog se pobrine zaista za sve, kad uzmemo samo obzir da smo sinoć pretrpeli veliko nevreme, pa čak i jutro su u toku liturgije bilo nevreme, evo sad je toliko lep dan. Hvala svima koji su došli, a dosta gostiju ima sa strane, posebno što se tiče arhimandrita i jeromonaha. Naravno, svake godine je sve više naroda po tablicama, vidim da to samo više nisu naši Kruševljani, nego da ima i Vrnjačka Banja, i Kraljevo, i Beograd, i tako ljudi, Kragujevac iz okolnih gradova, što mi je mnogo drago. Nekako neko dođe čak i organizovano, danas smo imali minibus koji je došao organizovano, eto, naravno da smo ih ugostili, mi te ljude možda negde poznajemo onako sa nekih ekskurzija i obilazaka manastira, ali eto, jako nam je drago zaista da nas je svake godine sve više i više. Ništa lepše nego vidjeti lice brata svoga. Tako je, tako je. I svi su dobrodošli zaista, svi smo jednaki
nema nikakve razlike, eto tako se uvek trudimo i da objasnimo narodu. Trenutno su naši kapaciteti prijemnih mesta u Trpezari ograničeni na 50, ali uvek kažemo da smo svi jednaki i da smo svi dobro došli, samo da se malo ipak kao dobri domaćini i dobri meštani da malo počekamo i da damo prosto prednost ljudima sa strane, ocima, materama, mislim gostima koji su došli sa strane zbog povratka kući, a onda ćemo mi svi ostali druga, treća, četvrta tura. Ceo dan je slava, tu smo. Negujete fine kulturne niti sa vašim školskim drugovima, pa bih volila da podsjetite na vaše prijateljstvo sa Arhimandritom, ne znam tačno, da li je Filarat u pitanju? Ne, Filimon. Filimon, izvinite, molim vas. Bitna mi je ta suština vašeg zajedništva, vašeg prijateljstva i umnožavanje radosti. Da, mi smo u stvari prijatelji od detinjstva zato što smo imali tu sreću da imamo istog duhovnog oca, blaženo počevšeg Arhimandrita Avakuma Rosića, i kao deca smo se upoznali i eto tako, otac Filimon je jako rano otišao u manastir, već sa 9 godina, ja sam otišla nešto kasnije, ali evo i do danas negujemo to prosto prijateljstvo i družimo, prosto smo brat i sestra u Hristu, eto ako tako smijem da kažem. Divno je. I delite to sa svima nama. Jedan dan u vašem manastiru, kako izgleda, kako živite, šta vam je najlepše, šta vam je najteže i kako mi da pomognemo prosto da svima bude bolje? Pa je ovako, svaki manastir ima neko svoje ustrojenje, otprilike, ali kod nas dan počinje u 3 sata ujutro. Tada ustajemo i završavamo naše molitveno pravilo u keliji i zatim odlazimo na zajedničku molitvu, na sabranu molitvu u crkvu, na jutrenje. Posle toga imamo neko kratko posluženje, kafić, čaj i onda nastavljamo sa obavazama, sa poslušanjima. Onda dolazi ručak, posle toga imamo akatiste u podne koje svakodnevno čitamo, Svetoj nedelji i svim svetima zbog moštiju koje imamo. Posle toga dolazi večernja služba, pa posle večernje službe povečerje, pa onda povlačenje u keliju i čitanje, naravno, ponovo kelijskog pravila i naravno u tim razmacima između molitava podrazumeva se da imamo rad, jel se malo. I onda nam je potrebno prosto da sve to održavamo, potrebno je dosta vremena i dosta truda da bi se postiglo. Tako da, eto. Znači, red molitve, red posla. A gde ste samo tu? Trenutno tako, da. Da će Bog da se umnožimo. Vi i sestra Anisija. Da će Bog da se umnožite i da se umnoži radost. Ko vam služi kada je služba u pitanju, bogosluženje, sveta liturgija? Trenutno je nama dodeljen vojni sveštenik, otac Stefan Petrović, on nas služuje nedeljom i crvenim slovima. Jako smo zadovoljni i tako, on je tu u stvari, eto i tu ima jedna lepa vezana priča, on je dete ovde iz sela. I ja kad sam došla u ovaj manastir, otac Stefan je imao 15 ili 16 godina. I dvoumi se između upisivanja psihologije i teologije. Jer su roditelji nešto više bili naklonjeni možda psihologiji nego teologiji. I onda se desilo tako jednom prilikom da smo se vozili sa njegovom majkom i razgovarali i posle toga je otec Stefan doneo tajnu večeru u znak zahvalnosti i rekao, eto, pomogli ste vam. Ja kažem, Bog vam je pomogao, šta sam učinila? Dobio sam blagoslov od mojih roditelja da idem na teologiju i bio jedan među najboljim studentima i evo dan, sad je već i, što se kaže, i otac i sveštenik i biološki otac 2 dece predivne i tako da nam je to posebno drago, eto. Da, i zato smo zajedno pomenuli tokom trpeze ljubavi i kanu galilejsku, ali iz čiste ljubavi. Jeste, iz čiste ljubavi, da. Krenula je kao šalo za vino, ali to je da. Pa i za onim što je najvažnije. Mati, naš Sveti Sava, naš otac, sve nam je dao i dao nam je visoko obrazovanje, čak i kad to nije vidljivo. U vašem slučaju ipak jeste. Pa ako vi tako kažete. Ako vi to kažete, da, jesam završila fakultet, ali eto, što kažem, nama to nije nešto od presudne važnosti u manastiru. Jeste korisno po neki put, i što se tiče i administracije i nekih drugih stvari. Naravno, lakše se snađete ako ste školovani nego ako nedostaje nekog znanja. Ali vi ste zapravo bili briljantni u svemu i umjesto da budete u svetu diplomatije možda, evo tu ste. Pa da, ja sam u stvari, da, diplomirala sam se sa 10.0 i dobila sam odmah asistentsko mesto i doktorske studije. Ali tad sam već i bila u manastiru Mantije, ali tu sam živjela sama i nije prosto moglo da se izdvoji, da se priušti taj izostanak iz manastira da bi se radilo sa studentima i odlazilo na predavanja. Tako da doktorat nisam završila, ali
ni ne želim, nije uopšte. Koji je fakultet u pitanju i koji doktorat je trebalo da bude? U pitanju je fakultet političkih nauka, odsek diplomatije i međunarodni odnosi. Tako da, A tema za doktorat, sad više tačno ne mogu da se setim naslova, ali znam da je bilo vezano za, otprilike dodelili su mi onako nešto jako zanimljivo, diplomatija u vreme Svetoga Save. Kako se crkva razvijala i kako je, koliko je u stvari utjecaja imala na državu i država na crkvu, eto tako. Dobro. Koristit ćemo onda vaše znanje u nekom trenutku kad se budemo dogovorili i dobili blagoslov našeg preosvećenog vladike Davida, jer mnogo toga ne stignemo da kažemo u Svetosavskoj bašti o tolike lepote, ali da će Bog da nas bude više i da budemo bolji. Nekoliko divnih rečenica o predivnim moštima kojima miriša crkva. Mi smo došli malo kasnije, ali smo se pridružili. Hvala vam za molitvu i za molitveno zastupanje. Sreli smo naravno načelnika Rasinskog okruga koji je to upravo dobio zahvalnicu, svako od nas na svom zadatku, ali opet svi zajedno saborno i mošti koje nas čuvaju i Sveta nedelja u kojoj smo sada. Tako je, tako je. Imamo dosta čestica, ja mislim negde već oko 75, ali nama nekako svi sve su podjednako dragi, ali najdraža srcu nam je naravno rebro Svete nedelje. Kao što svi znamo, ona je mučenica iz 3. veka i znamo da je od bogatih i bezdetnih roditelja bila i da je izmoljena od Gospoda, te rođena u Svetu nedelju, zato je dobila ime Nedelja. Tako da tu je naša zaštitnica, ona je naša zaštitnica, naša pokroviteljka i u svim lepim trenucima, a i u svim iskušenjima se prosto mi oslanjamo na nju, na njenu pomoć i verujte, nikad nas nije izneverila. Verujemo zaista i hvala što je vaša zajednička ljubav, ljubav Božja, dotakla sve nas neodoljivo. Sveta nedelja je živela da bi stradala za Hrista, za nju je to bio život, to su vaše reči, to smo, eto, Bogu hvala, pale su na naše srce. A sad nekako verujem da mi treba da živimo, da volimo jedni druge. Apsolutno. Bez ljubavi smo ništa. Možemo da imamo ne znam kakve talente i možemo da imamo ne znam šta da posjedujemo, ali ako nemamo ljubav jedni prema drugima, sve nam je za džabe. Topla reč, reč koja je potrebna i pogodna u trenutku kada je našem sagovorniku to potrebno, je od neprocenjive vrednosti. Jer svi smo mi ipak samo ljudi. Tako je. Mati Kirjakija, divno ime, imendan vaš. Dan Svete nedelje naš narod vezuje za dan koji se zove Nedelja. A naš narod dobro zna da nedeljom ne valja raditi, a mi se trudimo da ne pričamo valja, ne valja, nego da će Bog da uradimo ono što je po Božoj volji i milosti, onako kako treba. Pa kako treba na dan nedelje koja je sveta, a opet u slavu Božju i Svete nedelje? Pa kod nas je ovdje u ovom našem okrugu Sveta nedelja svakako neradna, bez obzira što nije crveno slovo u kalendaru, je neradna zato što narod prosto poštuje svetinju koju ima i trudi se zaista da ovaj dan svi budu ovde prisutni, barem po jednoj iz svake porodice i kuće, da se nađu tu za slavu, da se to proslavi. To je ujedino nekako, oni to smatraju i doživljavaju svojom slavom. Tako da je ovde kod nas u našem kraju neradno, a pretpostavljam za neke druge koji možda nemaju tu privilegiju da baš tu svetiteljku imaju u selu njen hram, oni verovatno rade ili tako da. A što se tiče nedelje kao nedelje, dana u nedelji, to je crveno slovo, a crvenim slovima nikako. Nikako grešiti dušu i navlačiti gnev Boži ili Gospod prosto dao dan u nedelji za odmor. I to je upravo Sveta nedelja. I umjesto da bilo šta radimo, da se posvetimo jedni drugima i porodici naročito. Naravno, naravno. Ovo što ste rekli za vezivanje Svete nedelje za dan u nedelji jeste. Oni misle u stvari da je svaki dan Sveta nedelja. I oni pitaju kako se Sveta nedelja slavi u četvrtak. Zato što je Sveta nedelja ime, a ne dan u nedelji. Izvorno Kirijakija, ali ona je bila Grkinja, ali eto mi smo preveli, pa je to što znači Vaskrsna na ovaj nedelja, mali Vaskrs. Tako da, eto, ali vremenom i meštani i ljudi okolo dolazeći u ovoj svetinju, pitajući ono što ih interesuje, saznaju malo po malo i onda shvataju da ona zaista ima svoj datum kad se proslavlja i da je to bilo njeno lično ime, a ne svaka nedelja. Tako, eto. Ovaj razgovor sa vama malo me samo podsjetio na razgovor sa Mati Fotinom u Drenči, u manastiru koji također mnogo volimo, kad je davno, davno, davno rekla kako gosti prosto na vavedenje presvete Bogomajke nisu želeli da odu i ostali su i sedeli u dvorištu sve do 16 sati popodne. I nama se ne ide od vas. Nemojte.
Neka vas. Ali otići ćemo da bismo završili naše poslove, jer to je poslušanje. Poslušanje je, kažu, najvažnije. Jeste, jeste, kažu. Ne samo zbog plate. Da, da, kažu, ispred posta i molitve. Da. Ali ostaje samo da podsjetimo da su vaši gosti, gosti svetinje, Svete nedelje, još uvek u Porti Manastirskoj, ispod jednog drvete, ja ne znam da li je to hrast. To je zapisni hrast, da bome. Da, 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 dok nisu postojale ova izrađene crkva i hram, tu su ljudi sekli nekad kolač i dan danas se seče, ali za seosku bogomolju, za prvi dan Svete Trojice, tu se služi i tu se seče kolač. A bit će gosti prisutni sve do mraka. Prosto, tu smo. Hvala vam puno za ovu Svetosavsku baštu. Hvala i vama. I izmolite da dođemo opet, ne samo na dan slave, nego prosto da, da eto, posetimo svetinju, da ako možemo nešto i pomognemo, makar da se sretnemo u slavu Božju. Uvek ste dobrodošli. I službeno i neslužbeno vrata ovog doma su uvek otvorila. Hvala vam. I za one koji su se ovog časa uključili u našu emisiju, jedna molitvena želja opet u čas svetiteljke koju slavimo. Pa, vidite, želja, samo samo ljubav, da živimo u slozi i da nas je svake godine sve više, a ne manje. Kako u crkvi, tako generalno i ovako što se tiče srpskog naroda, mislim, broja i nataliteta. Eto tako, to bi bila neka naša želja i da nas naravno naša svetiteljka svake godine okuplja. Da smo svi tu. Amin Bože daj. To je ta radost koju osjećamo, to je to što nas privlači, to je to što je ukrasimo u crkvu moćima njim. A inače nema mnogo crkva po pravoslavlju. I ovo je bila seoska crkva pretvorena u manastir i evo kao neki, da kažem, kao neka košnica privlači pčelica, to ste vi, to smo svi mi. I prosto nas poziva da učestvujemo u toj vaskršnjoj radosti, jer kad prevedete njeno ime, Nedelja Kirijakija, to je samo pomisao na dan vaskršnji, najsvetiji dan kada je Bosko vaskrsao. A kada prevedemo martir i mučenik, to je svedok. Dakle, ona je svedočila Evanđelje Kristovo na delu i kaže ona sudi, kada je Gospod iselio i pokazao nešto što je i tada, tamo i danas, da se tako nešto desi. Ljub koji su vičevali sa ljubojskim žilama, oni znate, i nanijeli im takve rane, a bile je krasne i telo. I mnogi prosti su prišli da je prosta, a ona je samo želela da jednom ugodne ženiku, a to je Gospod Isus Hristu. Ona kaže, sudi, za mene je smrt do vida. Danas bi se svako potrudio da sačuva svoj život, da mu ni malo ne naruše onaj izgled, jer obično danas mi stojimo pred ogledalom od sat vremena, a njoj to više nije bilo bitno, jer ona se u momentu kada je došla u poznanje istine zaljubila samo u jednog ženika, a to je Gospoda Isusa Hrista. I verujte da to što nose oko glave taj krug je skupo plaćen. Oreol je skupo plaćen i ne može da se dobije bez naročitih iskušenja, Bog ne daje naročite darove. Jedan od tih darova, i to da znate da je najveće mučeništvo, gde je potpuno čovek sebe daje. I ona kaže, sudi, dalje, produžuje, ako me baciš u more, proći ću kao Jona u utrobi Tita, Gospod će me spasiti. A ako me daš na mač posečenja, proći ću kao Jovan Krstitelj. Oni koji su ubili Jovana Krstitelja, sebe su kada ubili, a njega proslavili do današnjeg dana. A ako me baciš u oganj, Gospod koji me iscelio malo čas je i ovaj oganj rasladiti kao na tri mladića što su bili bačeni. Dakle, to samo govori koliko je poznavala Sveto Evanđelje, jer da nije znala Sveto Evanđelje, ne bi mogla to da kaže. Ja se divim toj devojci, ne samo njoj, divim se i Svetoj Marini, Marina je imala 13 godina i da znam, kad bi saznali njihova godišta, to ništa ne bi bilo starije od 15-16 godina. Eto, Sveta Viktorija Kartaginska, čije se mošti nalaze kod nas, ona je u 14 godina izvela svoj venac, Marina u 13 godine,
jer se u 12 godine udavale devojke, a muškarci uženili u 14. I nam je to danas neshvatljivo, jer se to sve pomerilo tamo na 30 godina, pa se čudimo što postaje neuspevano. Ali, eto, ona je zaželjela da posluži ženiku Hristu i on je nju, da kažem, kao nevestu prihvatio. A ako otvorite psalke, tamo vidjet ćete u 44. psalmu stoji, kaže, carica odesno je u tebe, a za njom idu mnoge devojke. Te devojke su Sveta Petka, Sveta Nedelja, Marina, dakle, u braki same presvete Bogorodice. I sad, pošto mi monaši na svakom obedu na manastiru čitamo žitija, pa smo čuli da će srpsko, ne samo monaštvo, nego i uopšte spašen ženski svet predvoditi Sveta majka Anastasija, dakle majka Svetoga Save, a na privoditi je Hristo, ali će sigurno kad krene i Presveta Bogorodica da stane ispred njih i sve te koji su bili u povorci će svakako naći još veću milost od Boga.